Zdravo, drage vage. Hajde idemo na vaš februarski tarot. Prvi deo čitanja je za ljubav. Drugi može biti bilo kakva energija. Možete povezati, može biti zamenjeno. Pogledajte. Ok, ovdje je stvar nepoverenja što se tiče ljubavi. A šta je to, vidjet ćemo. Privatno čitanja ponovo radim. Ima termina. Ajde vidimo kakve su vam kartice. Karta sunca. Hermit. Karta sveta. Potpune promjene, ljudi. 7 pentakla. Posljednja odluka, 7 štapova. 4 pehara. Evo ga sad to nepoverenje. Znači imat ćete razlog otići. Paž štapova. Ovo je za one kojima se nešto i dešava. Ovo može biti stara veza ili nešto novo. Kraljica štapova. Odlična energija. Oni kojima se ništa dešava, nemam prazne karte. Kraljica mačeva. Karta vraga. Wow. Znači dve kraljice jedna pored druge. I to kraljica mačeva i kraljica štapova. Karta vraga. A pre toga paž štapova. Karta vraga. Hierofant. Emperor. Kralj pentakla. Ovo su jasni znaci oženjenog muškarca ili nekoga. Neumerenost ili neke švalerčine opasne. Možete se vi ljutiti na mene koliko hoćete. Ne mora to biti žena, može biti neki porok. Ali ovaj čovjek ne igra dobru igru baš. Ili neće. Ovo je prvi deo čitanja. Vidjet ćemo kad budemo pokrivali može nešto drugo izađe. Vi već imate to nepoverenje. Već znate da to ne valja. To je upravo ova karta. I sad, moment da se maknete odatle. Neko vrijeme se povukli ili se povlačite u februaru, svet ide nadalje, 7 pentakla, znači nekako dolazi sebi, rešavate se. Poslednja odluka je da im ne date blizu. Zašto? Pa eto trača, eto saznanja. Ko je? Pa paž štapova, pored kraljice štapova, ili imaju ženu, ili imaju brak, ili su vas lagali, na primjer, da nešto ne koriste, ili da nikoga ne imaju, a vidjet ćemo šta to imaju, koga to imaju. I sad, vi kao kraljica mačeva, to je ljutnja. Ali karta vraga, hierofant, emperor, nešto će vas vući da to istarate na čistac. Kralj pentakla i umerenost, odnosno neumerenost. Ajmo odmah pokriti umerenost, neumerenost. Kočija. Tri pehara. Lako možete ostati u nečemu, ovaj čovjek neće odustati ili ova žena od onoga što drži uz sebe, a vi znate šta je to. Ili ne znate, vidjet ćemo. Jednom su došli od te uloge emperora i ostaju tu i ne miču se. Može imate posla s nekim jarcem ili nekim tvrdoglavim znakom. Može biti ovan. Da vidimo šta pokrivamo. Dobro, jasno kao dan. Dosta karata ima za pokrivanje. Ajde kartu sunca pokrivamo. Sedam mačeva. Vi bi napredali, ima nešto što morate na čistac. Je li tako? Znači, izvukli se deblji kraj. Ajmo hermita pokriti. 4 pehara. Kao da neko vreme ih nije bilo ili su se vi povukli, a neko vreme bilo je čekanje. Ili će biti u februaru. Vreme je likvidno. Ajmo paža štapova pokriti. Princeza mačeva, upravo ono kako saznajete. Princeza mačeva, kraljica štapova, luda, kralj pentakla, 8 mačeva. Ne znam zašto ostajete u ovome ili u ovoj energiji. Kao da se otimate dali. Kako saznajete? Pa špionaža, špioniranje. Paž mačeva, princeza mačeva.
Gledajte kako se oni negde ostvaruju. Da li je to druga žena ili porok? Ajmo pokriti ovu krajicu štapova koja je 2 puta izašla. Očigledno da je druga žena. Hierofant, imamo hierofant, moguće da su u braku. Ili je ona bik, ja sam mačeva. To je ono kao obećanje da ja izlazim iz toga. Ili ako nije žena da nešto ostavi. Ajmo krajicu mačeva pokriti, to ste vi u ovoj priči. 5 pentakla, pa kao pokisli, pa on. Znači, ostavljate, ali ostajete u toj misli, ma promenit će se, pomirit će se. Ajmo kartu vraga pokriti. 5 pehara, šta nije jasno? Uzem te pa te ostavim, ili dobijem te, ali ne obećam da ću promeniti, ili obećam pa ne uradim. Ajmo kartu hierofanta pokriti. Ako su ovi u braku, ovi ostaju u braku, to da znate. 10 pehara, naravno. No, oni imaju neka posla tamo gde je njima dobro, a to vi znate šta je. Ajmo Emperora pokriti. Hermit, opet 2 put Hermit, moguće devica. Znači, ako ih nije bilo ili ako ih ne bude, znači dok se povlače, oni svoji 10 pehara, svoji 10 pentakla, svoje posla. Kralja pentakla pokrivamo. Empress. Ovo mi se sviđa. Princeza štapova. Karta sunca. Vitez pentakla. Sedam pentakla. Sad ću vam ja reći, vi jeste sad verovali ili ne u fazi ostavljanja, iako ostajete tu moguće u februaru, ali ili krajem februara ili u skorije vrijeme kad stvari budu zrele, odluka da je izađete ili definitivno prekinete s ovim ako je prošlost. Ali šta je tu problem? Još stvari nisu zrele. Sad, ako čekate da vas neko spasi i neko vam uđe u život i on vas odvuče, niko vam neće biti zanimljiv dovoljno toliko da se to desi dok vi ne sazrite u stvari. Dok se ne osamite, 2 hermita čak zovu na samoću i ne poradite malo na sebi. Ako jeste, super, februar je vaš. Savet, vitez pehara. 4 štapa. Šta vas čeka iza brda? Pa možda neki mlađi vodeni znak. I tu treba biti veza. To ono kad mene pitaju privatno čitanje, pa šta moja radim i karmičko i svašta nešto. Pa kaže, hoće biti neke veze. Stani. Ajde sad da vidimo šta ti treba da uradiš da bi našla vezu. Možeš ti naći vezu. Kakvu vezu? Onda, znači, konkretno, znači ako si to sve uradila, eto ti veza. Znači imate domaći zadatak. To vam je to. Ajde, idemo da vidimo energije za inače. Znači, ako budete pametni, imat ćete vezu, imat ćete ljubav. Dobro je ako ovo sve prošlost, pa da lagano izlazite, pa super ako ste već sazreli, ako ste ušli u nešto drugo. Ne mora biti vodeni znak, može imati neke planete tamo. Znači, vrijeme je jako likvidno, ovo je vaša priča. Idemo dalje. Ovo je za vage. Da, za vage. Nisam valjda rekla neki drugi znak. Pošto sam bliznice radila pre, pa da nisam pobrkala, ovo je za vage. Hajde vage da vidimo vaše energije za inače kakve su u februaru. Ono što je bitno, je tako? Može se desiti milion drugih stvari. Pa neko spajanje, nešto vrlo atraktivno. Imamo magnetnu privlačnost. Ovo uglavnom nije ljubavno, ali može se povezati. Neko povezivanje. Znači, ako ste sad bili na poslu nekom koji vas je gušio, na primer, ili nije bilo ništa, onda evo u život dolazi nešto kao ponuda, što će biti, to je to. 9 mačeva, 8 pehara, 5 pehara, kako ostavljene ljudi. Možda ste bili u nekoj situaciji koja je jako tesna, sa 9 mačeva, i jednostavno ili je neko otpao ili vi odlazite jer se više ne može i da hoćete. I 9 pentakla, za svoje dobro, zarad svoga dobra.
samo malo. Izvinjavam se, ma čekam neku dostavu pa. Ako ste se zadržavali negdje, paš pentakla, gdje više niste mogli, evo sad će otpasti. To sam već rekla. Paš pentakla, 6 pehara, 5 mačeva. Pa glas o nekoj propasti. Ili da vam neko nije želeo dobro u cijeloj priči. To vi znate šta je. Ako je neko hteo da vidi vaš kraj, moći ćete da vidite ili čujete da se nekome nešto dešava. Da mu se događa upravo ono što je vama on namenio ili žele. Ili ono. 3 štapa. Karmički točak. 8 pentakla. Kao da neko mora propasti da bi... Ne mora to biti da bi se vama otvorila vrata, ali znate one situacije kada vam neko želi zlo pa vas koči svuda dok se to dešava. I sad dok budu u svojoj propasti, iako im možda vi to ne želite, onda se vama otvaraju neki kanali, novi putevi, novi. To su oni ljudi senke što vam stoje nad glavom. Pa kad nemaju vremena da vam misle toliko zlo, na primer, ili da žele da vas uvuku u nevolju, kad ih nema, odjednom se vam otvaraju vrata. Karmički točak i 8 pentakla, znači karma radi svoje. Sve se vraća, sve se plaća. Paš štapova. Kraljica pehara. 7 pehara. Ne možemo 2. Karta maga. A kad su ovakve energije, može biti, na primjer, da stalno imate osjećaj da vam neko radi nešto, pravi neku magiju, nešto. To je ta mržnja ljudi ili želje tuđe. Pa kad oslavite duhom, onda vam se to dešava kao da ste uvraćeni. Razumete? To je ono što sad prestaje. Vi ćete jedan imati neki izbor. Možda i 2. Znači, odjednom rasplet u vašem životu. Nešto ćete morati ostaviti teškog srca ili ćete morati otići na put, ostaviti kuću, na primjer, ili nešto ćete morati teškog srca ostaviti, ali vi prosto morate dalje. A to nije ova osoba. To vi znate šta je. Daj da vidimo što ćemo pokriti. Vi samo trebate da pazite šta tačno birate, jer ćete imati, kažem, bar 2 izbora, bar 2 puta. Samo paž štapova nam je ostalo da ga pokrijemo. Devet pehara. Laganim koracima dolazite do nečeg dobrog. I da uđete u nešto loše, prebacit ćete se vi lako. Ajmo neki savjet. Svakako morate gledati sebe, baš morate gledati sebe. Savjet ljubavnici. Karta smrti i novog početka. 3 mača. Treba da shvatite da ljudi koji su vam bili u životu, kad su krajevi u najavi, krajevi su, i sad ako se dogodi nešto jako loše, to je zato što ih niste htjeli pustiti, a sad je vrijeme. Znači, čekali ste zadnji onaj, to da je posao, prijateljstvo, porodica, bilo šta. Znači, to što vas slomi, to je zato što niste puštali ranije. Znači, možda nije ni namerno, jednostavno ugovor je istekao. Šta god da je ovo. Eto, to vam je to, vage. Doviđenja.